dobro, spustio ga, to najbitnije. Okay, okay. Ništa, sjedajte na motore. A čekaj, ide AMG, kao vi koji motore. Kunta, jedno pitanje imam. El može jedan naš u gepek da ode? A nemate vi gepek u ovom autu. El ovdje ne može se sedne u gepek? A-a. A el mogu da nosim i da vozim, ne? A nešto su govorili da više ne može, nisam siguran. Nemam pojma iskreno. Pita ove gore, može li to? A kako ćemo da se poštekamo auto? Ne smije da vozi ovaj da kerija nekog, alo? Alo, pa druže, što pitaš takav pitanje, onda će znati... Čekaj, Igore, brate, ti si sjebo, razumeš, zato što si zvao ovog random lika, brate, taj koji vozi bus, trebalo je Dinja da vozi, buraz. Ti si sjebo organizaciju, kapiraš? Sad nas ima, trebalo je da nas bude trojica u banci, ima nas četvorica, znači znao si da ide on, ovaj u zelenom, neću kažem ime, i brate, zvao si njega, on je trebalo da vozi bus, i sad si bus ostavio nekom random liku koji ko zna da li će da liva, možda je on izašao, nema ga na radiju, nigde. Jel on tu, brat? Ne čujem te ništa, ne čuješ se na... me čuješ, me čuješ? Znao, brate, a to je onda bolje za njega da ode na zadnji izlaz i to je to, brate. Ona pobegne na zadnji sa 200.000 i to je to. Ne može to, buraze, si lud. Znači, nisi, si ti normalan? Čuju vas, taoci, momci, pomerite se, čuju vas. No, je, zadnji samo uđemo u kola, jel? A buraz, ne možemo da uđemo u kola kada je kola su za tri osobe. Koliko si glup? Pa jesi pitao na pomoć, brate. Pitao sam, ništa mi nisu odgovorili. Ne možemo tako, svejedno failamo, razumeš? Zašto bi failovali? Ti si failovo osminu. Znači... Brate, ja sam navikao da pljačkam s kola koji imaju 4 sedišta uvek. Ja nisam znao da dovezeš glupog Forda, brate. Nas je uvek bilo 4 u banci, svaku pljačku... Ali pitaj, buraz, zašto nisi pitao? Znači, ali ne treba da nas bude toliko u banci. Mi smo se dogovorili, jedan vozi bus, jedan... Sećaš se kad smo pričali koliko nas ide? Rekli smo petorica i brate... Ajde probajte, ja ako padnem, šta sve? Pa daj nam pare onda, nemoj da probamo tako. Jebi, šta je? Ne pričaj o OC u sred RP-a, ne pričamo o OC. Bacite like, idemo do 1400 lajkova. Nemam blage, brate, šta da vam kažem, majke mi, ne znam. Baš su failovali, brate, Igor je sjebo, ono, znači sad ne može ništa, ono. Gdje ovaj što će na zadnji? E ti dao sve? E ti dao? Nek' ostane jedan gore skroz, nek' uradi pas ad na banci. Brate, jesi tu? Što ja ne čujem na radio ništa, el' meni samo baguje? Niko ne priča na radio, niko ne priča. Da, čuješ sad na radio. Ja sad te čujem, da. Nego... Pa vjera, ja se čujem. Igor, pritisne i onda vrat. Idi tamo, samo krenite odmah. Igore, gdje si? Jeste krenuo? Ne još, evo sad se spremam. Da ga stavimo kao taoca, brate, i samo će ga pustiti odmah i neće dobiti robiju ni ništa. Pa, brate, otku znam. Ali onda imamo tri taoca. A, brate, glupo je svakako. Čekaj samo da... Ne, idi, pa šta bude, šta sva? Jel možete nositi ove dopozite? Čekaj, pa ne znam, nisu nam još odgovorili, ali ajde ja tu u ovom slučaju da probamo to, pa valjda neće biti brojno. Ajde, sad čekaj. Čujete? Mislim, samo smo napravili grešku. Dođevamo, Dinja, probat ćemo i pozitivno se dođevamo. Ajde, dođe. I slušajte, znači imamo dva skutera, a nas je koliko? Onda petorica ili šestorica? Ne, petorica. Nek jedan samo nosi jednog na skuter. Lupam, ja ću voziti jedan skuter, sigurno. A ovaj drugi nek skače odmah, brate, kod ovog lika koji već vozi i jedan neka nosi, kapirate. Znači samo nošenje ide. Ajde, sedi u kolo. Vidi gdje nam je stao, vidi gdje nam je stao. Bežite se. Znači, lupan, kod mene na motor sjedaju... Krenuli smo. Tiši, krenuli smo samo, koncentraciju treba. Ja mi je ranije doznam, kada krenem busom. Važ, dobro. A brate, jesi ti gledao možda na dešu juče kad smo mi to testirali, ja znaš kako se to radi? Znam, brate. Znači, ja kad ti kažem, ti od tad prilike daješ gaz, to je ono kad ja dođem do rampa. Ja sam izmislio ovaj plan, burazaru. A, ozbiljno? A što nisi ti onda vozio? Najjač! Ne,
Leto je, a tebi u srcu je hladno. Ok, malo fail, malo fail drift. Najgori vozač na serveru. Može neki skok će se odih stara sa škola. Pa može, ali vozi malo prvu krug. Au, klasično kuntin udaranje, ne mogu. Ono, znam što, V-Sync. Neću. V-Sync klasik. Au, Semin. Ono slučajno. Ono si sprda s nama. Ono slučajno. Jesi spreman? Nisamo. Mislim na ovog sa skuterima. Jesam. Neko im trči ovdje gore. Čujemo? Čujemo. Da. Neko im trči vam. Ma lagano. Nas ovo bolničarski avio, helikopter prati. Mislim da je ovo običan. Samo a tako izgleda. To je policija u njemu, ne brinite. Motor pao. Obojica preletali, motor pao. Sa druge strane su Kunta je tu blizu, iza nas. Oh. Samo Kunta iza nas, ne vidim ih jeliš. Ej, heli nas, brate. Kako ti je sa devojkom? Do ja, brat. Držim se. Mislim, ono, svađamo se malo tu i tamo, ali to je, kapiram da je to normal. Desi se neka svađica, naročito kad je u PMS-u. Da ja beše skačem ovdje, ima onaj moj skok. Ne mogu se sjetiti gdje je. Nije ovamo, fuck, failova sam. Failovao sam i ovo, mogu da pređem vamo, da odem okolo. Gdje jeste? Još se vozimo. Paži.
Momak što čuva džetski, šta se dešava? Čisto sve. E, dobro je. Samo da se setim gdje je onaj parking, vrate, gdje mi je pokazao skok. Ja mislim da je možda i ovdje. Jest. Jebeni doktor, jebeni doktor. Doktori! Jebeni doktor. Kakav soca. Ja ne mogu da verujem, alo. Kakav doktor. Kakav je on skok uradio sve. Jer idemo ka Hollywoodu, pape. Ajde, ne, možda i, možemo još malo, a? Ajde, ajde. Koliko ima post? 73. Ovaj kun te uvijek iza nas. Kun te uvijek iza nas. Hvala sam čovjek. Kaj je to govno brzo? Evo ga, bo šte lice najpoznatije njegove. Niko. Motor jedan. Jedan motor. I heli je iznad. Nema ni motora više. Evo motor i auto, motor i auto. Evo ga i auto. Idemo sad, to je to. Pardon. Malo nas je okrenuo, jebi ga. Bus spreman! Samo kada krenem. Bus spreman! Šta hoćeš da ti dam? Znak kad budem na rampi, može? Da. Gledam je, ajde. Samo pravo. Okej. Okay. Igore, ti mu reci. Sad, gaz. Prošli sam u kutu. Ja izgledam, moram ići. Idemo sve jedno. Jebi ga. Spremi skutere. Ajmo. Jedan musim prošao, jebi ga, svi ostali iza. Sve u redu, ali ja moram ići. Čekaj, si pobjegao? Požurtno. Beži sa skutera. Pusti me. A gdje ćeš dole? A zašto plovim dole, vrat? Gle, ja ću umreti. Beži. Vozi. Nismo nikad trebali ti ja na jedan, buraz, sve pare su kod nas. A naravno će nas da pate, buraz. Ništa jednog, nama... E, a kako da pobegnemo, Heliši? Skoči, imam pare. Ja po tebe, dođi na plažu, ja dolazim po tebe. Dođi na plažu dole, plivaj. Plivaj ispod, te ne vide. Kome to govoriš? Reš. Gledaj desno. Gledaj desno. Vidimo. Da, Jureno, svi čamci. Jel ti znaš one brzake što je pričao Cajpara? Ne znaš? Au, burazer. Čekaj da razmislim gdje bi mogli da bežim. Ja, samo Heliš je na nama. Koliko vas, Jure? Druže, neko je failo na ovom skuteru, ovaj mali što je čuvao. Nije, dobro je on je dobro, brat. Ne troši se gorivo, ne brinite ljudi, ne brinite. Ne vija, jebem. Gdje ćete motor da vam ostavim? Hvala za 1800 viewera na YouTube, obavezno bacite subscribe.
Vozi se, vozi se sad dugo, brat. Mi bežimo, nas juri samo heliš, da znate. Nemam, brat. Beži na drugu stranu, kogod vozi ovaj jet ski, okreni se na suprotnu stranu, okreni se na suprotnu stranu. Skini taj čaman. Brate, a kako ne znaš, imaju ti brzaci neki što mi je pričao, cajparađaš, brate, sad ću da saznam ja dete. E, da, hoćemo na Urus onaj, znaš što nam je ostavio? O, u, ti si propao. Dva broda me vijaju. Propao si kroz vodu! Nisam. Vidjelo, lejano ja pobjegao. Dolazi motor na 810, da znate. Gde Urus, gde Urus? Hoćemo na 810 to, ti da dođeš da nas pokupiš. Dolazi jedan. Stvari, bolje dođi nekim autom, brate. Evo, tri broda me vijaju, ljudi. Čekaj, pozovem Forda, čekaj, zovem Forda na vole, stani. Igore, brate, ja mislim da je najbolje mi ovdje desno idemo i odmah vole da zovemo. Nema nijednog realno, brate. Ti zoveš tvoj volet, ja zovem tvoj. Čekaj, samo se približi i ostani u vodi da vidim gdje će ja dođe volet, može? Moram gasiti radio. Nemoj da staneš, ne. Gdje je džip? E, stani, bliže. 7000 plaćeno za volet. Šta to znači? Gdje je auto? Nema ga, brate, ne razumem. Ja ću izaći. Stani samo, to, stani samo blizu. Motor, gdje, ne? Aha, vidim. Jebik. A gdje je volet, brate, zašto sam platio 7000, a nije došao? Nije ni meni. Ništa, vozi, samo heliš je na nama, to je dobro, brate. I motor. Brate, da odemo do ostrva onog, a? Možda su ga izbacili, nemam pojma. Jesu izbacili ostrvo, brate? Ili da odemo skroz vamo? Ne, ček da vidimo gdje je dobro. A da odemo na aerodrom? Ne, idi tamo. Ajde, vesite nešto da aerodrom. Brate, što... Jeboti, za malo da nam pokori džetski. A imamo, znači, brod na nama, to je zajebano sad. Sad imamo dva broda. Dva. A gdje su ovi? Ja sam gasio radio da ih ne čujem. Dinja, jesi na džetskiju? Jesi na džetskiju? Brate, ne možeš da zoveš volet u sred okeana. Ali bili smo blizu ulice, brate! Jebem ti život! Hvala za subscribe, Jurica, Donja Crta, Luka, Sajgmer, SV, hvala za sub, Sreten Vulović, hvala za subscribe na YouTube-u, Anči 210, Vengro 78, hvala za sub. Jack, alo, ludaku, Jack, treba da pokupiš popa ili mene, kod nas su pare, brate, Dinja, jebi ga, bora, sačekaj malo. Vuk, hvala ti za 5 eliksira. Čudo, u koju teretanu ideš, ne sam reći, brate, zato što će onda brda ljudi dolaziti u tu teretanu da spamaju. To je malo zajeba. Vuče, hvala za ruž. Jel ja mogu da se udavim kad on ovako vozi, buraz, meni nije jasno. A te bra, šta je, ko je plan, jel ovaj dolazi po nas? Gorivo, pazi na gorivo, ne nestaje, brate. Ne nestaje gorivo na jet skiju. Možemo se vozimo koliko hoćemo. Jesi tu, Igore? Ne čujem te ništa, brat. E, me čuješ? E, me čuješ sad? E, da. Gdje je Jack? Gdje ćemo tići, Jack? Ajde. Šta misliš da se zakucaš ovdje i volet, brate, a? Čekaj, šta si rekao, izvini, popaj. Pa, brate, koji je tvoj plan sa Jackom? To me zanima. Daj da smislimo plan. Evo, idemo, brate, do vojne baze, do onog močvare, buras, pa će ti tu sedneš na auto, brate. Aha, a tamo nas čeka neko ko vozi? Da, Jack. Ajde, ako hoćeš idemo, može. Ali on mnogo loše vozi, ali on mnogo... Pa nema veze, samo nek bude više mesta u autu, ja ću se prebaciti, razumeš. E li ima 4 mesta ili 2? Ford, ja mislim. Polako ovdje, da ne udariš. Au, Borans, baš si polako prošao. Izvrte omuriju, najjače brod ostaje. On je prošao brodom, ovo prvi put vidim.
nemoj nas, dolazimo, dolazimo. Gde si ti, Jack? A realno, ljudi, šta mislite, je li bolje ovdje samo da se zakucamo negdje i da odemo najlaganije na, kako se to zove, na put zovemo Volet. To je meni logičnije, brat. Pekile, hvala ti za 1 euro, brate moj, kaže čoda pička. Puši kurac, sine, hvala ti za 1 euro. Emin Šipčanin, hvala ti za subscribe. Lazar Nova, hvala za sub. Aca Jovanović, hvala za subscribe na YouTube-u, brate. Uvatit će vas ovaj s motorom, ma nema nikog s motorom. Ovo je na bazi, tamo gdje se skače sa jet skivima. Hjeliš i dalje na nama. Da idem ispod mosta ili levo od bojne baze? Ide motor pored na obali. Brate, levo od bojne baze ili gdje? Ne znam gdje si sada tačno, treba mi tačno... A failovo je ovaj lik što vozi bus, brate, failovo. I kako, jel može neko od vas da mi objasni kako su oni tako brzo uzeli brodove? Jel zna neko kako su brodovi tako... Meni, ovaj fail, ovaj plan je očajan. Znači, čemu ovo, brate? Gdje on? Ne. Sedi. Ajmo, pozi. Au, gdje ćeš ovdje, buraz? Čekaj sad da se prebacimo, a? Daj njemu da vozi. Ovdje je samo heliš. Ajde, vi se kerajte. To je to. Vežite se samo, to je to. Što najče, ovo nije loše bilo uopšte, brat. E sad! Sad treba pobeći heliš. Če ja sam ušao na radio, čisto da čujem šta pričate. Sad ću zovem da vam neko dovede nekog Ferrarija, stani. Stani da li je tu. Ne, možeš ovdje zvat. Neću ovdje, stani. U tunel neki odmah. A brate, prati nas... Kako li da pobegne? Daj mi hranu. Ček, imaš hranu. Nijem. U tunel. Da, ima ovdje tunela, znam. Imam, sad ću ti dam. A ne mogu stvari ja dok vozim, bit će zajebano. Moram brzo ići u tunel neki. Ljubo, gdje si? Gdje? Ajde, požuri. Gdje je tunel? Da pobegnete, alo? Ja sam pobegao. Ja umirem zbog hrane. Druže, mene bije jedan lik, evo, već 15 minuta smorio sam se, kog kurac. Jo, ne znam gdje ima tunela ovdje, brat. Možda ćemo im pobeći, brate. Ja ti zovem moj Volet ovdje da se rastanemo. Ajde, to jeste dobro. Pozovi brzo. Reci samo gdje je. Zovi, ajde. Ajde. Eno ga, izda, vidim, ja te vozim. Ko će u Forda? Koliko ti posto ima, to mi reci. 80 ovaj. Daj mi hranu brzo. Nemam hranu, vozi, panduri, vozi. Jebe ga, ide u kurac. Evo ti hrana. Aj, jebi. Imam ja, brate, hranu, dođi ja ti dam. Čekaj, kroz prozor. Jesi dobio? Ne, Jack Smith je dobio, jebi. Ne. Ove patroli idu za njim, vozi. Oni su mutavci, vozi. Ti mi samo reci na kome je heliš, to je najbitnije. Nas prati. Brrrr. Samo da nije Kunta. A zašto Kunta ide na nas? Zašto? Zašto ne juri ovog retarda, brat? I Kunta i heliš na nama, buraz. Pa kako da pobegnem, brat? Kako? Jebem ti život. Ne, sam vi dvojica, jebate. Imaš ti šta kod sebe? Pa imam 50. Glupi retard umire jer nema hranu. Kakav retard raspali, brat? Jebem u mamu, brat. Zbog čega ja moram da stajem zbog retarda? Kako je to glup lik, brat? Jel moguće da si toliko glup, Igore? Da nemaš haste, bra. Znači, sve smo smislili i ti nemaš has, buraz. I ja sam sad izgubio 20 sekundi i došla je Murija. A sve je bilo do jaja. I sad mi se ne igra. Ne vozi mi se više.
A ne može, sad će krene da radi pit, ne mogu da pobegnem, brate. Jebem ti igricu, ti jebem. Ne igra mi se više, majke mi, brate. Alo, slušaj, ajde, ostavi mi, ostavi Forda negde. Nemaš Forda, ajde. Ko je sranje, buraz? Ko je sranje? Ja ne verujem, brate. Gde si, Ljubo? Jesi u bolnici? Gde si, Ljubo, gde si, gde si, gde si? Dobro, gde sad? Ajde, uzmi helikopter, samo idi uzmi helikopter i sleti na crvenu garažu preko puta glavne, požuri sam, ajde. Šta kažeš? Samo požuri, aj požuri, znači na crvenu garažu ga parkiraj. Brate, bežemo helikopterom. Ali ne odmah, dogovlači samo. U tunel sad, u tunel mi treba. Gdje, kako da dođem? U stvari znam kako dođem do tunela. Mislim da znam kako. Ne znam da li ovdje mogu da se popnem na ovo, brate. Samo da se ja popnem na ovo. Ne, nema šanse ovdje se popnem. U stvari možda. Ne. Pobegli, alo? Ne, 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 još. Ne, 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 sad ćemo mi ja helikopterom. Jesam, ja jesam, ja jesam. Ja pobegao sa 600.000 prljavo. Ajmo. Ja sam pobegao plivajući, alo, plivajući. E, ovdje negdje možda možemo pobegnem. Ti ostavio? Brate, ja nikad nisam bio ovdje. Ti ostavio? Ne. Auuu, ja nikad nisam bio ovdje. Ajde, požuri, znači na crvenu garažu idi, požuri samo. Ajde. Nemaš ovdje, nemaš ovdje. Uuuu, osam ga udario. A kako on nas uvek nađe? Zašto mene juri, brate, kunta uvek? Uvek mene juri lik, brate. Nikad ne juri nekog drugog, buraz. Dobro, ako je on sam, idem ja, brate, na onaj skok. Bodi me, kurac. Ja sam pao, lik mi uništio skuter, udario mi uništio mi skuter. Idem na 38-icu, pošto je sam. Gde ste vi, Tirore, gde si ti? Koliko dobra potera, jebote, život. Neću da izgubim ovo. Označi mi 38-icu, 38-icu mi označi. A šta je, tamo čeka heli? Da, da, da. A morat ćemo i da vozimo. 38, čekaj da nađem, čekaj da nađem. Čekaj, samo mi daj 38-icu. Čekaj, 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 mora pa... Tu je levo od nas, blizu je. Naš sam ja, nema veze, ma nema veze, nema veze, ti si lud. Ne mogu označiti da si ti. Nema veze, nema veze. Ja dok nađem buraz, oni došli. Tako je, a tako uvek biva. Bravo, braćo. Jebote, koliko je zbunjujuća ova mapa mrtva u GTA. Mrtva mapa, brat. Koliko mi ide... Ajde, označi mi crvenu garažu, jebe ga, sad ih je mnogo. Znači, označio sam glavno, vidjet ćete me. Znači, na vrhu je helikopter. Dobro, i? I jebi ga, moram da uđem i da vozimo što da radim. A odakle nam heliš, odakle ti? Bolniče. Ne, serio? Pa, kako sme on to da radi? Hoćeš, a ja ću tebe ostaviti ako hoćeš ti, ja idem dalje. Ajde. Mnogo je policije, brate, ne znam da li smemo to. Ti dok izađeš, oni će te tejzati. Pa to, pa to. Idi na mood, jel imaš pare neke kod sebe? Nemam, nemam. A, da idi na mood, idi na mood. Kako smo ga najveli. Mi pobegli, mi pobegli! Vozi, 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 vozi glavno, vozi gore, gore. Čuti, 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 čekaj. Ovdje, ovdje, ovdje. Najjače za malo, za malo. Heliš me jebe, buraz, mnogo. Ow, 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 ow. Evo nas. Spremi se ti. Možda je bolje ja s tom da idem, brate, razmišljam. Aj, jebite ga.
Ali ima mjesta, ali ima mjesta u tom heliš? Ima, ima dva mjesta. Ja bi vozio, otkud znam, brad. Da, ali treba 3-4 sekunde krenje, sigurno. Gdje? Gdje bi... Neko uzo. Uzo neko. Uzo. Jedu snike s policajci, jevi ga. Jedno, sprati heli dalje. Jedno, sprati heli. Oh, fail. Pope! Alo. Ti ispoj iz auta i pobego. Ko pričao? Dolazim, imam šetio sam po tebe, gdje si? Sve, idem po motor, ti hvrti, jebi ga, idem po motor na brzinu. Heliš nas jure i dalje. A heliš nas lokuje, buraz, ovo je preteško pobeći. Pope, si tu, Pope? Da. Pope, dobar, pobego je, ali ja idem po motor i dolazim. Ja sam isto pobego, ne znam kako. Probaj da 810 dodeš ako možeš puro, sok ti juri helikopter, brate, i na autocestu, i to je to. Autocesta, nađi, na autoput. Dobar! Ne! Stani. To je to. To je to, braćo! Nemoj da je neko napisao GG, jebat ću ga usta. Ajde, prvo ćemo ovako. E, si tu, brate, me čuješ? Nema nikog sa mnom u autu, šta je ovo, braćo? Nema nikog sa mnom. Da trošim vreme i da fiksam auto. Ili da samo vozim, brate, dalje. E, ovdje izlazim. Fiksat ću auto za svaki slučaj. Izlazim ovdje, zovem Wallet. Treba fiksati auto. Treba li nekom prevoz da dođem po njega? Voziš. BMW-a. Tišina. Ajde, što tako sporo trči? Da. Evo mi za tebe. Gdje si izlazi? Vamo. Ulazi pop. Trebalo je možda i samo da vozim, otkud znam, brat. Ajmo sad, samo molim te Bože da mi dođe Wallet. Ja sam gore. Evo ga Stinger. Gdje? Successful, eno ga gore, ajde. Molim te Bože. Gdje je auto? Ne seri da je gore otišao na gornji put. Nemam sreće. Evo ga neko. Čujem policiju. Dobro, ajmo opet da zovemo Wallet. Vozilo već na put. Ne može. A lokalac. Evo ga auto od lokalca. Molim te Bože da bude otvoren. A koliko mrzim Wallet. To! To, čutite! Čutite sad, nemoj niko da je napisao GG. U stvari ostavit ću da misle sam lokalac. Ne, neću. To je to! Jo, moram bežati sad odavde, što dalje? Uštekam se vamo negde, na aerodrom. Samo da odem ja. Samo se uštekam ja negdje ovamo. E, me prati heli? Ne. To je to, braćo. Igore, si pobego? Ja isto, brate, ne bi vero. Svi smo pobegli. Ja isto, brate. Ja sam našao što je radio, ja ste mi ispao iz auta tamo i otišao do NPC auto i uzao. Ne seri. Ja vidim, nema nikog u autu, buraz. Dobreeeeee! Svega mi. Penjem se ovdje gore. Jeli su pobjegli ona dvojica sa skuterom? Da li da se penjem ovdje gore ili da nastavim dalje? Ne znam. Ne znam da je Kidera nije tu.
peremo keš, šta ćemo? Aj ovako. Ja sam se usro malo, ovdje sam na aerodromu, ni dalje nisam siguran da li sam pobjegao. Pa mogu ja doći po tebe, blizu sam. A, el, možeš možda da dođeš po mene, ali skuterom, brat. To je nam je možda i najsigurnije. Nemam skuter, nemam skuter. Mogu s autom da dođem s druge strane. Kiko Angelovski, hvala za sad, brate moj. O, 2000 ljudi na YouTube-u, bacite like, obavezno, braćo. Vratili smo se jači nego ikad, alo. Čekajte samo da imamo. Znači, ko je plan sad? Ko je plan? Znate šta bih možda mogu da uradim? Da izađem ovdje, slušajte plan, vi glasajte. Izlazim ovdje i plivam sam, plivam, lupam do... plivam do, do baze. Jakuze, da znate. Ko ide? Pope, ko ide do baze Jakuze? Ko ide do baze Jakuze? Policija. A, u, okej, okay, nemojte tamo, nemojte, ja te ovdje idem tamo, to prosim mi nek... Eto si. A brate, ja ne znam da li idemo motorom, plašim se, iskreno. Slušaj, zovi Volet. Ne može ovdje. Kako ne može? Ne može da dođe Volet na aerodrom, jesi lud, samo na ulice dolazi Volet. Znači, slušajte. Sada zovem helikopter po nas. Ajde. Zovi ga da sleti gore. To. I nek nam donese pada, brane. Alo, konjino jedna, gdje je helikopter od malo pre? Gdje si ostavio helikopter? Brate, nije bilo tamo. Bacite like, obavezno, idemo do 1900 lajkova. Me čuješ sad? Uzmi još jedan helikopter. I dođi, uzmi stvarno. I dođi, daću ti para. Samo dođi do, znači, iz aerodroma. Samo idi iz aerodroma, mi ćemo plivati. Znači. Ne plivaj, sad je vanredna situacija u gradu, sve bi trebali pretresati. Da, iz aerodroma. Idi ti, idi u Stingera. Ništa, ajmo. Idemo tamo. Halo. Šta ajmo? Šta znači? Sad će, bolničarski helikopter može na vodu osleti, znaš. Ne, seri. Mi odemo, plivamo tamo u tri pičke materine i on nas pokupi na vodi. Ma brate, nek sleti samo gore ovdje, popremo se na krov i to je to. Misliš, am? Ma da. Sleti na aerodrom. Halo. E, brate moj. A gdje ste? Evo me, malo pljacka malo, znaš. Pa dobro, pala lobanjica, a ja? Znaš. A mene? A tebe nema. A tebe nemam. Lagano. Ja sam na aerodromu. Idi, peše se, samo idi. Evo me, brate, evo, završavam pljacku, nisam još pobjegao, znaš, i da li imam prljave pare i to, ali da, sve okej. Okay. Pa daj vamo dođi da stavim u sefto. Evo, možeš da mi pomogneš da pobjegnem, evo me kod starog koksa prerade, ako se sjeca s aerodromu, znaš gdje je. Da dođe s po mene skuterom i bezimo. Vodenim skuterom, da. Evo, ali moraš da pozoriš, bas. Au, o, brate, evo. Ja sam gore u bazi, samo da ostavim ja neke prljave pare, imam kod sebe, brate, preko pola miliona. Ajde, pozuri samo. Ajde, sad ti poslijem ja lokaciju. Mislim, znaš lokaciju stvari. A štekuj se samo negdje. Samo se štekuj negdje, brate, i ja dolazim po tebe sigurno. Samo da ostavimo. Ajde, sad. Ajde. Alo, ko je ovo? Ko je u BMW-u, alo? Ja. Ko si ti? Jodža je. Jodža, dobra. A, sto si dosao, sta hoćas? Pa da vas vozim, braću. Ma jok, sad će Helio da dođe. Bolje da idemo, brate. Veruj mi. Ne, ajde idemo s dva auta, sta. E, si ti na radiju, Jodza? Jesam, brate. A ti ideš gore na Heliš, a?
Pa da, otvijek. A za koliko dolazi? Pa debra, to si rekao i prvi put, pa nije došao, jesi glupo kurčin. Sliko je, poslao mi je sliku. Glup si ko kurac, sine, nemoj pljačkati kad ne znaš šta je heliš, buras. Mi došli na krov, ono heliš sane. Sedi vamo, sedi vamo, sedi vamo. A što? Što? Koji je plan? Pa da idemo odavde, brat. A zašto oni ne bi pretresali taj BMW? Ovo je lokalac auto, ja bi preišao. Prošao sam pored njih, prošao sam pored njih sa BMW-om. Prema jacuzzi su krenuli tamo bazi. Dobro, moramo se presvući, brate, to je pobjeda. Znači, čim se pa presvućemo, to je pobjeda. Pa to da, to da. Ne znam, brate, ajde, ajde, a ćeš ti da voziš, evo, bolje ja? Ti, evo ti. Nisu ti zatamljeni, jesu zatamljeni stakle, to je problem, možda nas ustaje zbog toga. Ja ću pozadnje da spavam. E, reci mi kojim putem najsigurnije da idem. U stvari znam ja, ti si glup, brate, čutiš sve vreme, okej. Okay. 46% ima ovaj BMW. Sad ću, moram prvo da fiksam auto, pošto si mi došao sa sjebanim autom. Ajde, ajde.